Dosta je glavni slogan Ujedinjenog granskog sindikata Nezavisnost. Predsednik ovog sindikata, Nenad Čanak, poručuje je predstavnicima vlasti da svakoga jutra pogledaju statističke podatke o tome koliko je ljudi prethodnog dana izgubilo posao i koliko mladih ljudi ga nije dobilo, jer je krajnje vreme da se zaustavi propadanje Srbije. Ovo urušavanje Srbije već preti da kapituliramo u svakom pogledu. Već smo imali potpuno urušavanja u kulturi, u umetnosti. Hiljade preduzeća su propale, imamo oko 800.000 novo izgubljenih radnih mesta i mislim da je taj zbir problema koji se gomila već dve decenije zaslužio da mu se kaže dosta. Protest pod sloganom Ništa o nama bez nas započeo je u podne na trgu Nikole Pašića, odakle su se učesnici skupa uputili u protestnu šetnju pored zgrada Politike i Radiotelevizije Srbije do zgrade vlade u Nemanjinoj 11. Protest je organizovan u nastavku kampanje Dosta, koja je pokrenuta zbog lošeg materijalnog položaja građana, nezaposlenosti i najave donošenja novog zakona o radu i zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Pa nije to samo zakon, to je sve što treba da ide uz to. Takvi zakoni postoje u Evropi, ali postoje i druge mere koje pomažu onome ko lako izgubi posao, da to preživi. Tako što se školuje sa vreme, ima nova zanimanja koja se traže na tržištu rada, ima odlične uslove pomoći na berzi, dok god ne traži, ne nađe posao. Kod nas sve to nema, ali ima spremaju mogućnost da se lako da otkaz. Pa svako mora da otkaz. To je živo biće. Pripremite mu da preživi od otkaza do novog radnog mesta. Tokom protestne šetnje je saobraćaj u centralnim beogradskim ulicama bio je u prekidu, a skup su obezbeđivale policijske snage.